Starac Kleopa, kako đavo obmanjuje čoveka, iz knjige Put neba. Beše neki monah pustinjak, veliki podvižnik u pustinji u predelu Aleksandrije, imenom Ilarion, veliki sihista. Imao je skoro 100 godina. Molio se Bogu nekoliko dana. Pokaži mi, Gospode, koje je lukavstvo đavola kojim oni zadobijaju najveći broj duša za carstvo pakla. Kojim je majstorija i metod da odvrate ljude od dobroga puta, da bi ih učinili robovima greha i odveli u pakao. Kako oni zadobijaju više duša za pakao, nego li anđeli čuvari za carstvo nebesko. Molio se otac godinu dana, 2, 3 i nije mu Bog odgovorio. Jedne noći, kada je bio na molitvi, a beše duboko u noć, napolju beše mesečina kao dan, čuje neki glas. Avo Ilarione, molim, Gospode, uzmi sveti krst u ruku, uzmi svoj štap, oseni se znakom svetoga krsta, iziđi iz Helije i idi do obližnjeg proplanka. I kada budeš stigao na taj proplanak, stani tamo pored kojeg drveta, ali se ne boj onoga što ćeš vidjeti, stoji tamo i gledaj na sredinu proplanka dok ne budem došao. Kada je on čuo da ga je učio da se naoruža znakom svetoga krsta, poznao je da je poziv od Boga. Otišao je starac, kazujući molitvu u umu, i stigao na proplanak. Beše velika tišina, ne duvaše vetar te noći. Video se samo mesec i zvezde. Otišao je stari monah pored nekog drveta i stojaše pazeći. Odjednom vide da se na sred proplanka pojavljuje presto, carski tron, kao da beše od munje, kao plamen ognjeni. Najpre se pojavio presto i začudi se. Zatim vidi da dolazi Satana i sede na presto. Ramena mu behu kao nakovanje, koža mu beše kao mastilo, sa dlakom kao što je medveđa, sa snažnim kandžama. Imao je krunu sačinjenu svu od zmija i držao u ruci štap u vidu aždaje. Kada ga je video, osjenio se znakom svetoga krsta. Satana je seo na onaj presto i 3 put pljesnuo dlanom od dlana. Kada je pljesnuo, ispunio se vazduh đavolskim četama. Pukovi đavola, 1000 i miliona. Jedni koji su izgledali da su od najvećih velmoža pakla stojahu blizu njega, drugi nad šumom i opet drugi po vazduhu. Koliki pogled obuhvata samo đavolske čete. Kada je monah video tamo toliko likova iz pakla i toliko đavola, setio se reči iz kelije koja mu beše rečena: ne boj se! Naoružao se znakom svetoga krsta i stojao pažljivo. Tada, nakon što su se sabrali kao pesak morski, na svim stranama su vidjeli samo čete đavola. Ustao je Satana na nogi i rekao: sakupio sam vas ove noći u ponoć, ovde, jer hoću s vama da obavim ispit. Treba da položite težak ispit. Znate li zbog čega sam vas pozvao? I reče jedan: gospodaru, ne znamo. Evo zbog čega sam vas pozvao vamo. Da izađe na raport svaki od vas koji zna najbolju majstoriju da obmanjuje ljude i da ih odvede u moje carstvo.
i da mi pokaže kako se obmanjuje svet i kako se zaglupljuje čovek i obmane te i kako ga dovodi u večnu muku u naše đavolje carstvo. Koji metod, koja je vaša majstorija? Jer u celom svetu to vam je posao, da obmanjujete ljudske duše. Da vas vidim koliko ste iskusni u obmanjivanju ljudskih duša. Koji mi bude pogodio misao, ako mi bude kazao savjet kako obmanjuje svet, onako kako ja mislim, evo daću mu da upravlja paklom 3 minuta. Postavit ću ga za cara, umjesto mene na 3 minuta i učinit ću ga velikim generalom nad ostalima. Tada izišao jedan iz mnoštva i rekao: živ bio tvoja mračnosti. Došao sam da podnesem raport kako obmanjujem ljude. Ja, veli on, kažem čoveku ovako: more čoveče, idi ti u crkvu i posti. Moli se i čini čak i milostinju i druga dobra dela. More, ali ni sa đavolom nemoj karati odnose. Idi u restoran, idi u krčmu na igranke, na provode, na igre, na sreću, da bi s ovim svetom sebe proveselio. Tim metodom obmanuo sam vrlo mnoge. Ubacujem im pomisao, jer drugu silu nemam. Druga nam sila nije dala iz pakla. Rajski anđeli imaju od Boga silu da samo ubacuju čoveka misao da čini dobro. Mi imamo silu da im ubacujemo čovekovu misao da čini zlo. Ali kada ga prisilimo, ne možemo, jer čovek ima samo vlast koju mu je Bog dao. Ne možemo da ga prinudimo da greši, samo ako je glup i slušao misao koju dobacujemo. I tako sam obmanuo mnoge. Kad izađu iz crkve, neki se zaustave u krčmi. Tamo se svaki sretne s rodbinom, s prijateljima, uzme po koju rakiju, popije po čašu. Po neki uzme i cigaretu. Dođe i koji svirač da mu svira. Iz tog razloga čovjek se spotakao. Nije više ništa koristilo što je ujutru bio u crkvi, jer se uveče vratio sa službe, iz naše službe. I tako postupam sa svakim. I upitao ga je Satana: jesi li mnogi obmanuo? Živ bio tvoja mračnosti, mnogi sam obmanuo. Obmanuo si gluplji od sebe, ali nisi činio ništa naročito. Zbog čega tvoja mračnosti? Ti kažeš čoveku da ide u crkvu, da ide u krčmu, da ide na zabave, da ide na sveta mesta i da čita i da se moli. Zatim da ide nezadovoljne provode, ali Hristos kaže u evanđelju: niko ne može dva gospodara služiti, to jest i meni i njemu. Ti si ga podstakao. Možda čovjek i nije bio duševno pripremljen i odlazio nekoliko puta, ali nakon izvesnog vremena dolazi anđeo i ubaci mu misao: more čoveče, ne možeš hodati 2 stazama, ili s đavolom ili s Bogom. I čovjek, budući ukoren strahom Božim, to napušta. More, držim se ja jedne, jer nema spasenju u hodu po 2 stazama. Jesi li postradao tako? Postradao sam i tako. Vidiš, rekao sam ti ja da si obmanuo gluplje od sebe. Dakle, znaj da nisi odgovorio dobro. Zatim je pozvao jednog komandanta od svih velikih, jednog kapetana i rekao mi: uzmi na leđa, odnesi ga u zbor i udari mu 10 batina po leđima i pošalji ga na dno pakla jer je glup. Izbio ga umjesto da mu se zahvali. Nije mu dopao se njegov savjet. Tražio je drugi bolji. Izađe drugi demon na raport: živ bio tvoja mračnosti. Ako te ja ne zadovoljnim, drugi te neće zadovoljiti. Da vidim, junače, kako se zoveš? Hromi Daba se zovem. Kako ti obmanjuješ ljude? Evo kako veličanstvo. Ja kažem čoveku ovako: more čoveče, nema Boga, nema đavola, nema anđela, nema pakla, nema raja, nema večne muke, nema večne slave. Sve je ovdje na ovome svetu. Ako imaš šta da jedeš i šta da piješ, i imaš žena i novaca mnogo, onda imaš poštovanje od ljudi.
kući mnoga bogatstva, ovdje je raj. I ako nemaš, ovdje je pakao. Dakle, toliko je koliko je čoveku na ovome svetu. Upita ga demon, jesi li obmanuo mnoge? Mnoge sam obmanuo. A onda mu odgovori, i ti si obmanuo gluplje od sebe. Znam da si obmanuo, ali glupe i oni koji poznaju Sveto pismo, njih ne možeš obmanuti. Jer Sveto pismo kaže čoveku da ima Boga, da ima đavola, da ima anđela, da ima pakla, da ima raja, da ima večne muke, ima večne slave, ima kazne za greh, ima na nebu nagrade za dobro delo. Sveto pismo je puno takvih učenja i koji ga čitaju ne veruju tebi, čak i više od ovoga. Bog kada je sazdao čoveka stavio mu u dušu i telo osjećanje za Boga. Ma koliko bio kogod paganin, osjeća da postoji nevidljiva sila u njegovoj duši, a to je savest. Savest ga grize kada čini zlo i raduje se kada čini dobro. I glas savesti ne može biti odraz materije, nešto materijalno, jer je nevidljive prirode. Savest je glas Boga u čoveku i živi da je zgrešio i grize ga. Zašto si tako učinio? Može niko da ga ne kori. Može da ga ne vidi niko kada čini greh, kada zgreši taj zakon koji je Bog usadio Adamu prvo, nazvani zakonom prirode ili savesti, odmah ga grize. Ponekad ga grize tako jako, ako ima greh veliki, da ga dovede blizu očaja. Ispunjava se i onda reč koja se kaže u psalmima, karanjima zbog bezakonja pokarao si čoveka, ispunjavao si kao paučinu dušu njegovu. To jest istina i nada, kao paučini, od mnoge griže savesti i skoro da izgubi nadu. Ako se savest upravlja sa mnogo grehova, ponekad tako jako grize čoveka, da mu ta griža prekoravanja savesti ne postaju muke nad mukama. Zbog savesti ne može ni da jede dobro, ne može ni da spava, ni mira više nema, ni moliti se ne može. Savest grize kao crv u drvetu. Zašto se učinio i zašto se razgnevio Boga takvim gresima? Dakle, uzelo ti kazuješ da nema Boga, jer mu savest kazuje i posle savesti mu kazuje i Sveto pismo. Ti veliš da učiš čoveka da nema Boga, da nema đavola, da nema anđela, da nema pakla, da nema raja. Ali savest mu kazuje da ima i anđela i večne muke, ima i večne slave. Dakle, ti si, rekao je Satana, onim sa raportom koji se hvališe da ovim dobrom obmanom mnoge sveta, glup si i ne donosiš veliki doprinos carstvu pakla, ne donosiš veliku korist. Tako je postradao i taj đavo koji je došao s drugim raportom pred Satanu, kao što je postradao i prvi koji se hvalio da je učinio nešto naročito. To jeste, umjesto da ga pohvali da ga učini velikim nad mnogim đavolskim četama, izbio ga je i pod sramotom posla na dno pakla, što je glup i ne ume da obmanjuje ljude. Obmanjivao je, ali je obmanuo suviše malo i suviše malo duša odveo u pakao. Postradao je ovaj đavo koji je prvi, kao i prvi koji je učio čoveka da ide u crkvu i u krčmu i da čini Božije i Satanino. Dakle, i taj se zlo proveo. I sada, od đavolskih četa koje su bile prisutne, pozvao je na raport drugoga i beše ćutanje među đavolskim pukovima, jer beku milioni demona oko šume i onoga proplanka i ne izlaziše ni jedan, jer bejahu u strahu da će postradati kao što su postradali ostali, da će ih umjesto hvale izbiti i poslati na dno pakla. Satan je sedao na prestolu i čekao da izađe treći, govoreći: ako mi treći ko izađe pogodi misao, to jest izloži mi plan za dobijanje duše za carstvo pakla, bolji nego od ove dvojice koji su mi pre podneli raport, onda ću ja toga učiniti generalom nad mnogim đavolskim vojskama i postavit ću ga da sedi na mojem carskom prestolu 3 minuta. Nakon što je Satana tako rekao, iz onih nebranih đavolskih pukova nije se niko više javiti hteo, zato što se bojahu da ne postradaju kao što su postradala druga dvojica koja su pre podnela raport i njemu se nije dopalo.
Ipak posle nekog vremena izađe jedan grbavi sa 4 reda rogova, jedna mu noga pačija, jedna beše konjska. Imao i znake pakla na svom čelu. Rep beše dugačak, od ne znam koliko metara pozadi. I kad izašao, otišao pred stan, kao on i seđeše na prestolu, tamo na sred proplanka i reka mu je: živ bio tvoja mračnosti. Satan ga pita: kako se zoveš? Kusi se zovem. Vidim starog i grbavog. Čini mi se da ti znaš razne majstorije da obmanjuješ duše, da ih dovodiš u moje carstvo pakla. Kus je rekao: ni tvoja mračnosti ne zna šta znam ja. Da vidim, čime si ti velik majstor, pa zadobiješ duše za pakao. Ni ti ne znaš šta znam ja. Imam istoriju jer sam amatoriju u borbi sa ljudskim dušama. Toliko 1000 godina. I njom mnoge duše odvodim u pakao. Kao što uzimaju i padaju pahulje u sneg, tako i ja spuštam u pakao duše svakoga dana. I kako si uspio da dovedeš toliko duša u moje carstvo? Ja neću reći kao prvi đavo koji izašao na raport. Čovjek zna da ne može služiti dva gospodara i lako zadobije anđela na svoju stranu. Ali neću reći čoveku ni kao ni drugi da nema Boga, nema đavola, nema anđela, nema pakla ni raja. Ne! Jer Sveto pismo kaže da ima Boga i đavola, i anđela i pakla. Ja toliko kažem čoveku. More čoveče, ima Boga, ima đavola, ima anđela, ima večne muke za greh i večne slave za dobro delo. Ali imaš još vremena. Zar si glup? Baš od danas da započinješ dobro delo. Ako je dete, kaže mu: more dete, ti sad imaš da živiš, dolazi mladost, treba da se oženiš. Treba da se provodiš na svetu. Nemoj da izgubiš mladost tako uzaludno, jer život tebe neće proživeti. Ako je mladić, kaže mu: nakon što se budeš oženi i zasnovo domaćinstvo, posle toga ćeš otpočeti dobro delo. Sad jedi, pi, provedi se, čini sva zla. Ma mlad si, oprostit će ti Bog, jer poznaje čovekovu nemoć. Pokajanje ostavi za sutra, ostavi za preko sutra, ostavi za dogodinu, ostavi za kasnije. Učim čoveka da odlaže pokajanje. Od danas do sutra, od sutra za preko sutra. Kakvu milostinju hoćeš sada da činiš? Ne žuri, pokajat ćeš se pred smrt. Sad hoćeš da postiš, da istrošiš zdravlje tela. Neka u starosti, jer post je za stare. Hoćeš da se moliš, da izgubiš toliko sata moleći se Bogu. Pa sada imaš posla. Eto, imaš da gajiš decu, imaš da stičeš kuću i mira s ćerkama, imaš da se ženiš i udeš, imaš toliko. I kada ga zabolim životnim brigama, stalno mu kazujem: ostavi za drugi put. Kada dođe anđeo, kaže mu: more čoveče, daj podušje za mrtve. Ja mu kažem: zar si glup? Sad imaš da odvedeš decu, imaš da praviš svadbu, imaš da činiš to i to. Anđeo dolazi i kaže mu: more čoveče, hajde odpočni, posti postove, tokom godine sredom i petkom. Ja mu kažem: nemoj postiti, jer ćeš izgubiti zdravlje. Ti treba da radiš, da skupiš imanje, imaš da gajiš decu. Ili dolazi anđeo i kaže mu: more čoveče, ispovedaj se i ostavi greh, ostavi razvrat, ostavi pijanstvo, ostavi duvan, ostavi psovke. Zar i to još sad? Kasnije pred smrt ispovedit ću se svešteniku, razrešit će me i gotovo. Pa knjiga kaže da te zatekne dobra končina, a dotle se možeš provoditi ovako. Sa time svi slušaju, kaže đavo. Stalno odlažu dobro delo od danas do sutra. Sveto pismo kaže drugačije. Duh Sveti budi ljude govoreći. Danas, ako glas njegov čujete, nemojte da budete tvrdokorna srca vaša. I kao što sam kazao, glas Božiji u čoveku je savest, koja ga grize zbog greha i kaže mu: čoveče, napusti greh, ostavi se krađe, ostavi se bludničenja, ostavi se psovanja, ostavi se pijanstva, ostavi se pušenja, ostavi se zlih stvari, zavisti, zlobe, svađe. Bog mu zapoveda danas, a mi mu kažemo: ne danas, nego sutra, preko sutra, u starosti. I kazujemo mu ovako:
Daj mi današnji dan, a ti uzmi sutrašnji. I tako je velik greh u čoveku, kao kada bi uzeo veliki ekser sa bradvom i počeo da ga ukivaš u suvo hrastovo drvo. Ako ga udaraš čekićem jedanput, dvaput, triput, lako možeš izvaditi ekser. Ako ga ukuješ do polovine, teže je. Ako ga sasvim ukuješ, treba da rascepiš drvo. Takav je i greh. Uživa se u prirodi navikom. I ako čovjek ne ostavi danas greh, kada je svež, što više stariji, time ga teže se može odvići. Jesi video u bakru zelenu rđu? Da si bakar čistio svakodnevno, sjajio bi kao sunce. Ako je ostavljen godinama i uhvatio zelenu rđu, ne možeš ga više ničim na svetu oprati, samo ako ga istopiš. Takva je duša kada se stvori greh. Ako nije danas ostavila greh, neka ne misli da će ga sutra ili preko sutra ostaviti lakše. Jer po meni, proticanja vremena, greh stari uživa se u prirodi i običajno postaje iz druge prirode. Navika postaje druge prirode i čovjek čini greh hteo ne hteo. S velikom mukom čovjek se oslobađa greha nakon što je ovaj ostare u njemu. Navika po kanonskim zakonima crkve jeste 10. stepen greha, jer dalje sledi očaj, pretposlednji stepen. I kada sam video čoveka da se navikao na greh godinu dana, 2, 10, ne znam koliko, moje zauvek. I tako uspevam da ga obmanem, jer 1000 miliona ljudi odlaže pokajanje od danas do sutra i svi postaju robovi grehu. Jer koji greh nije ostavljen danas, sutra, preksutra, sve više se hvata i sve je teži. A kada čovjek hoće da ostavi greh, kada se drže na njega s velikom silom, ja mu kažem, zar si glup, more, sa mnom si živeo, kako da se maneš mene, šta ti još preostaje? Da živiš kako te ja učim i kako si navikao na mene. Tako sam, kao što sam već kazao, naučio obmanuo toliko duša da one padaju pakao kao što padaju pahulje kada veje sneg, s jednim jedinom savjetom. Dobri ljudi, ima još vremena za dobro delo. Ne budite glupi da ga otpočnete baš sada, baš danas ili baš ovoga časa. Dakle, kaže vam vaša mračnosti, to je moj savjet, moja mastorija, da imam u paklu četu od 1000, 100.000 i miliona mojih učenika, koje sam tako naučio i šaljem ih po celoj zemlji da šapuću čoveku na uho. Čoveče, za dobro delo ima još vremena. Sutra, preksutra, za godinu dana, 2 u starosti. I uspeo sam i uspevam. Idi vidi u paklu koliko sam gurnuo i koliko ih guram ovim savjetom. Tada je Satana rekao, bravo, najbolji savjet da učiš čoveka i da odlaže pokajanje od danas do sutra. Baš danas hoćeš da se ispovediš, baš danas hoćeš da se pričestiš, baš danas hoćeš da tvoriš milostinju. Zar ne vidiš da nemaš vremena? Ostavi za sutra. Sada, pošto si pogodio misao, daću ti svoju krunu i štap, da 3 minuta vladaš paklom i svi da naučite od njega to lukavstvo, da biste doveli što više duša u moje carstvo, da bi se mučili u vekove vekova. Nakon što je sve to video i čuo monah, Satan je pljesnuo 3 put dlanom od dlan i kao varnicu gasio se u vazduhu. I ništa više se nije videlo i čulo. I on je ostao začuđen onim što je video. Kako Satana obučava svoje učenike, bezbrojne đavoli iz pakla, da uče ljude da odlažu pokajanje. Tada je došao anđeo gospodnji i rekao mu, Avo Ilarione, molim gospode, 3 godine se moliš Bogu da ti pokažemo kako đavoli obmanjuju ljude i kako ih odvode u carstvo pakla. Eto, video si svojim očima i čuo si svojim ušima kako. Idi u svoju keliju, uzmi svesku, dohvati pero i napiši što si video. Sve što si čuo svojim ušima, da ostane za naraštaje koji će doći, za poslednje i ova Satanina majstorija. Jer ceo svet treba da zna da najbolji savjet đavola da bi zadobili dušu za carstvo pakla jeste da uče čoveka da odlaže dobro delo od danas do sutra, od sutra do prekosutra, od mladosti do starosti, do smrtne postelje i da ih tako odvedu u pakao. Amin.